Da, ti zabanci priča ozbiljno, da? To molim što da. Ali znaš šta još radi? Šta? Preteruje i vređa. Ima i toga. Da. Znaš kako? Isto kao što je ona korektna, pravedna, pa viš kako je danas preterala i to bilo kasno. Samo mera. Da, tako on preterne. Šta nije? Molim. Jer me namjerno mi praviš probleme sa zadom. Što? Šta mi, da misliš da si prekršila pravilo? Što? Što? Jesam odnela posteljinu i došla ovde da odmorim. Ja sam je pitao jer da li je završilo, ona kaže jesam, rekao ajde odmorim malo. I Jaki je došao ovde i rekao da će odneti drva umesto mene. Da. I ja sam ostala. I ostala. I kad sam završila sa posteljinom, vratila sam se i Filip me je zvao da odem tamo kod njih, pošto se izležavaju u sobi, da legnem kao i uvek. Što sam pristala, naravno. I onda je došao Era da mi kaže da sam prekršila pravilo sluge. Ja sam rekla da se izvinjam zbog toga, da hoću da pročitam pravilnik, ako jeste zaista to pravilo, više nikad neću tu da legnem. A s druge strane, i to što sam uradila, što sam otišla kod Filipa opet da legnem, jeste neka vrsta mog inata. Idemo dalje. Jel misliš da nisi prekršila pravilo sluge? Mislim da nisam. Aki mi je rekao da će da odnese... Ne smiješ da budeš i da ležiš u sobi tvoje i od ovog Akija je štala. A ne smijem ovde da ležim? Pa ne znam to. Pa pročitaj pravilo, majko moj. Nemoj da ispadne... Gde mogu da... Dobro, u redu, ne morate da dižete ton. Gde mogu da pročitam pravila? Pročitaću sve i pridržavaću se. Ja ti prenosim, izvoli dole u štalu i lezi. Važi. Nemoj da leži, odmah ustaj. Evo, krećem. Čekaj. Što mi uzimaš jer ovo. Ajde, čao. Ćao. A ćeš dole? Neću da idem dole, idem ovdje na sofu da sedim. Ajde, sad ću doći. Ajde. Idi iskontroliši meni vatru u mojoj kući i naloži vatre ovdje, nemoj da se ugase vatre. Eto, to ti nije težak zadatak i nemoj da ulaziš, možda uđeš u sobu, ne smiješ da ležiš ni na čijem ležaju, čak ni za svom. Svoj ležaj u štalu. Ja kažem, ovog trenutka da si ustala i napustila spavaću sobu. Ne smiješ da spavaš kao sluga u spavaćoj sobi, nego u štali tamo gdje spavaju sluge. I dao sam je zadatak, ja ne mogu da je savatim. Molim zadrugu da preduzme najoštrije mere protiv sluge stanije. Ja više ovdje da kidam moje živce i nerve, ne pada mi na pamet. Veliki pozdrav za sve gledalce koji nas gledaju, ovu bruku i sramotu. Uživajte, ljubi vas naš Era Ojdanić, ja odo kući.